Bijeli protiv vit 0-7. Ajde da igram e4, to nisam davno igrao. Da malo tu ac5. Tu ćemo igrati ono što nadiram lb5 šah, to ne znam baš. Ajde da igram ovako. Znači, to je nekakav indijski napad. Ovo je, ovo zapamtite, ovo se može igrati protiv svakakvih otvaranja. To je u početku igrao i Fischer, dok nije znao ozbiljna otvaranja, onda je igrao ovo otvaranje. Ovako, nije nešto posebno, ali postoje neki planovi tako koji su standardni, da tako kažem. A4 ću igrati. To je uvod u to da možda skakač c4, ali tu ću h4, h5 možda. Vidjeti ću. Ajde da vidim ja šta se događa tu na ovaj potez sada. Pa onda ovaj potez. Ajde ovako u stvari. I sada bi se ja tu povukao malo, povukao u kućne odaje. Pa sad ću dama c1 i promijenit ću mu ovoga. On to zna. E sada da vidim kako to igrati. Dobro, ja možda mogu to i ova. Da li meni bolje da je njemu tu? Aj, dobro. Neka mu bude kralj tu, to mi je ovako možda može biti zgodno u nekim prilikama. U nekim prilikama. 17-5. Šta ću ja? Ja bih tako rado uzeo. Pa, aha, ne mogu baš tu. Sada H4. Pa ide H4. H4 sa idejom, aha. Dobro, ja ću ovako. Ubacit ću mu taj šah. Znači, dao sam mu pješaka da malo se otvori pozicija. Nije to ništa posebno, možda čak tu sam slabiji. Možda čak i ne možda, nego jesam slabiji. Želim da ga uvedem u neke nepoznate pozicije, pa da možda... Aha. Tako. I sada ću uzeti ovoga. I sada bi ja to igrao ovako. Možda sam mogao iskakaš D5 odmah. Lovac mi sad tu smeta malo. Lovac mi tu malo smeta. Znači, ako uzmem. A ništa, vratim lovca. Vratim lovca da vidim gdje će on. Ako on to uzme, da ja sada to uzmem. Ajde ovako. Pa ovako. Sad ću mu uzeti ovog, možda na kraju ipak izvedem neki napad. Napad psihijatrijski. Aha, ima lovac G4. Ima mi lovac G4. Šta sada ja to? Dobro, ja ću tako. A možda ovaj šah, a? Ovaj šah, pa neke šahove tamo. Vidjet ćemo kako to ići sada. Pa ovaj šah. Pa ovako malo. Nek se brani. Što više nek se brani. Pa onda, opa. On tu nešto hoće, a? Ajde da ja to malo. S
Sad ćemo uzeti još i ovoga. Ajde ovako. Hop. Ajmo uzeti ovog. Hop. Uzeli smo mu ovog. Hop. A sada ima kralj H7, ima kralj H8. Prije tim uzeti znači ovog na D7. E, dobro. Ovdje ja tu ne mogu baš nešto. Imam malo nekih problema u nekoj od pozicija. Pa ništa, ajde uzet ću ovo tu. Ne sviđa mi se baš pozicija sada malo. Da li da uzmem, mogu mu dati ništa, ne mogu šah, to ništa. Treba bi izmijeniti neku figuru, ovo mi je malo opasna pozicija ako uzmem ovog topa. O tome se radi. Ali ajde, dobro, ja neću uzeti topa, igrat ću ovako. Igrat ću ovako, ali ću onda... Ajde ovako. Aha. Onda sad ajmo ovako. Opet tu. Opet na mjesto nesreće. Samo malo. Šta ako ja to uzmem? Ajde, uzmem to. Pa nisam baš tu ništa napravio, izgleda. Moram ovako. A joj, pa nemam tu ništa. Pa ja sam izgubljen. Bože moj, šta ga ja napravio? Šta sam ja napravio od pozicije? Sad sam ja napravio 2, 4, 5, sad sam u teškoj borbi za remi. U teškoj borbi za remi. Ali dobro, šta se može. Aha. Lukavac. Lukavac. Htio mi je žrtvovati ovaj, pa dobro, uzet ću to. Opa. Opa. Dva, četiri, dva, tri, dobro, ajde. Još je dobra pozicija, kako je moglo biti. Kako je moglo biti. Sam ga tu zeznuo kao očito nešto. O, pa sad je to ko Bog. Kako je sve bilo. Sad je to ko Bog kako je bilo. Eto, nekako smo izvukli tu partiju. Na neke jedvite jade, moram reći. Eto, što da kažem. Pa dobro, ali ja mislim da sam ipak bio ovaj, u otvaranju. Imao sam tamo lijep izbor. Nisam baš izabrao nešto najljepše, ali
Tako, volim malo opasnosti, moj život, rekao bi James Bond. Tako malo i ja. Ništa, potpuno mi je nepoznata ta pozicija. Ne nepoznata, znam neke šeme, ali ovo nisam baš znao, pa ne znao, osjećao, nisam pravilno ono igrao kad je, tu sam možda trebao jednostavno uzeti kvalitet i ne dozvoljavati, htio sam previše. I onda sa kvalitetom više to ići u realizaciju. To je pravi majstorski šah. Ovo drugo je bilo sve natezanje i ovako hvatanje. Ok, eto, ništa. Pozdrav do sljedeće partije. Očekujem neke nove upise i ja vam želim puno lijepih pobjeda. Pozivam vas još da pogledate moje starije partije gdje ja komentiram stare majstore. Morat ću to napisati negdje pa ćete onda to vidjeti. Ok, hvala vam na gledanju i doviđenja.